Pozdrav svima i dobrodošli nazad na YouTube kanal Spoznaja 369. Welcome everyone. This channel is No Day South 369. Every video for the past few months has English subtitle. You can click CC wherever you see it, and from there you can follow in any other language that you want. Arabic, Chinese, Portuguese, Spanish. You can pick the language that you can understand to follow. Kao što sam rekla, napravila sam jednu malu pauzu u ovim snimanjima i sad pokušavam da nadoknadim, dužim, sad već dugujem dugove. Obećala sam nekom, trebalo je da ide Venera u Škorpiji, tad kad je bila Venera u Škorpiji, pa su trebali da idu duhovi negde tamo kraj oktobra, novembar, kad je to, kako bi rekla, u najvećem mogućem zenitu. I onda je trebalo još nešto i sad polako li sigurno, eto, još uvek dok smo u toj nekoj nižoj donjoj energiji, nismo prešli na drugu stranu, odnosno ćemo iskoristiti tu priliku da se vratimo, eto, jer ne ide mi nekako u leto da pričamo o zimskim stvarima i obrnuto u zimi o letnjim, ali pošto je i dalje ta neka energija gde sve spava, iako smo ušli u Vodoliju, jednostavno i dalje može da se upotrebi. Ovaj snimak je sad imala sam toliko toga da kažem o tome i sad ne znam odakle da krenem. Pre nego što počnem da kažem da ću dole, znači u opisu, znači u komentarima, stvari ne u opisu, nije ovo Instagram, dole u komentarima ću ostaviti jedno 5, 6, 7, 8, 9 linkova koga zanima da pročita. Link će vas odvesti, najvratnije jedan link na Facebook, drugi, ne znam, 9 komada koliko ih bude bilo, će vas odvesti na Instagram i to su u pitanju ta neka moja pisanja gde možete iz težine, znači dubine i očaja tih pisanja videti jednostavno o čemu se tu radi, koga zanima. Ima baš jedan tekst o Veneri u Škorpiji, ali kroz prozu, jednostavno kroz jednu tragičnu, dramatičnu prozu, jer sam ja vremenom naučila da ta pozicija tu jeste i da ona jednostavno, kažem, kao i sve u astrologiji u natalu, može da se nekako modifikuje, možda nešto može da se ublaži, možda nešto ne. U svakom slučaju vi imate puno pravo i trebate da pokušate da radite to na čemu se radi, to o čemu se radi. Tako i ovo, ja kada sam skapirala da ta Venera će jednostavno non stop trebati tu vrstu neko svoje lične transformacije, kroz tu istu bol, ja sam onda uzela i tek pre 2 godine, znači sva ta pisanja, postoje neka pisanja koje su iz 2006. I ne znam od kada, ali ova posljednja odlučila sam jednostavno, pošto sam prepoznala to i odlučila sam jednostavno da to objavim, da to bude javno, pre možda 2 godine sam krenula. Tako da ima u linku, dole u linku će biti, dole u komentarima će biti link o Veneri u Škorpiji, ali kroz prozu, jednostavno kroz prozu, i mnogo su lepi tekstovi, ne zato što sam ih ja pisala, znači 100% su moji tekstovi, nisu ni otkuda skinuti. To je moja proza, to je moj način kako ja izlazim iz toga, kažem, možda će vam za trenutak negde to izgledati brutalno, ali pretočeno tako u prozu, jednostavno ta Venera i dalje ima potrebu da izrazi tu svoju bol koju živi. Ko ima Veneru u Škorpiji u svom natalu, još ako je retrogradna, naravno, je još teža pozicija. Zavisi, naravno, ne možemo, ovde ćemo samo pomenuti malo neke, kao što kažem i svaki put kad je astrologija u pitanju, ne može da se čupka, da se secka, da se kreira, ne može ništa da se, kako bi rekla, uzmi odavde, zalepi ovde, mora da se zna ceo natal, mora sve da se zna, jer vaša natalna karta je živo energetsko polje, znači to je živa stvar
nije, kako bi rekla, fiktivna i neću kažem mrtva, ali jednostavno je živa stvar, živo energetsko polje, vaša natalna karta i onda mora sve komponente da se gledaju i onda se sve te komponente između ostalog povezuju. Tako i ovo, ne može, reći ćemo samo neke, kako bi rekla, glavne crte te Venere, zavisi znači od polja u kom se nalazi, zavisi od konjunkcije, zavisi od aspekta koje pravi i tako dalje. To joj još daje i oduzima. Ovde ćemo se zadržati samo na simbolično Veneri u Škorpiji. Venera u Škorpiji nema dobru poziciju. Jednostavno, ona tu ne voli da se nalazi. Zato što Venera kao Venera voli da je viđena, voli da je poštovana, voli da je prepoznata, voli da uživa stvari, voli da joj se obrati pažnja i jednostavno bira, kako bi rekla, pozicije u kojima se dobro nalazi su te pozicije, recimo bika, recimo lava, opet kažem, samo izvlačim tako, zavisi sve od konjunkcije aspekta, nije baš ni svaka Venera sa tom pozicijom dobro postavljena i tako dalje. Ali, kažem, samo generalno da ne bude neke zabune, ćemo izvući neki kao skeleton, ako bi mogla tako da kažem. Došla je na drugo polje, drugu poziciju vode, ako idemo Venera u Raku, pa Venera u Škorpiji i onda zaključno sa Venerom u Ribama. Znači, ova je dobila neku tu svoju sredinu. Ona je već prošla to inicijalno rađanje, kako bi rekla, taj inicijalni talas rađanja, taj izvor, i za razliku od Venere u Raku, koja je sve što može da se postavi u pozitivnom, majčinstvo, nega, briga, ceo ciklus, znači i vodeni i ženski i jedna, sa te strane jedna divna Venera, znači mnogo brižna, a sa druge strane isto znajući da taj mesec ima dve strane, znači dobru i lošu, isto može da bude podložna nekim drugim stvarima, da ne kažem lunatičnim i ispadima i nervozom i tako dalje. Znači pola, nije svaka, opet zavisi aspekt polja i tako dalje, konjunkcije. Ova Venera u Škorpiji je došla, znači Venera u Raku, ako ćemo tako, došla da pokaže jedno to majčinsko lice, jedno rađanje, jedan početak života, početak stvaranja, početak svega, jedan izvor te vodene emocije, znači u primarnom obliku ta emocija znači je u Raku, zato je toliko senzitivna, zato što je još uvek sirova, nije odrađena, ona kaže ja sam život i ja rađam i tu priča staje. Tako da je u toj poziciji isto tako zbog te sirove prve vode, kako ja to volim da nazovem, veoma osetljiva između ostalog. Druga pozicija je Venera u Ribama i treća Venera u Škorpiju, Venera u Ribama. Imala sam pauzu između prvog snimka, imala sam 2-3 razgovora i sad imam ovo i sad sam se već pogubila. Venera u Škorpiji pa Venera u Ribama. Za razliku, znači samo da povučem paralelu malo između Venere u Raku, Venere u Ribama i Venere u Škorpiji i onda ću staviti fokus na ovu u Škorpiji. Ova u Ribama je došla da otpusti stvar. Znači, tu je egzaltacija Venere, to je divine, to je poimanje ljubavi kroz muziku, kroz melodiju, kroz pesmu, to je već nešto božansko, tako da Venera u Ribama već izlazi iz svih mogućih okvira, izašla iz ovog zemaljskog i ona se tu uzdigla na pedijastal, jednostavno agape ljubavi, iako je i dalje ribe žrtva, crtica žrtva, ona je došla tu da ponese, znači ljudi sa Venerom u Ribama, sanjari između ostalog, ne može opet da se generalizuje i tako dalje, ali večito teže nečem tamo idealnom, odnosno ta ljubav jeste agape. Sa Venerom u Ribama. Sad ako se vratimo na ovu sredinu, ova je jedna, znači, sirova, početna, ova druga završava i kaže ljubav može da se podigne ovde na planeti Zemlji. Venera u Ribama nas uči jednu stvar, da najuzvišenija ljubav Venera postoji jedino ka Bogu.
i u tom realmu božanskom agape i tu je bezuslovno. Znači, može da se voli drugo ljudsko biće, ali ako vi prvo morate u sebi da podignete tu ljubav ka Bogu bezuslovno i tek tada možete tu ljubav da projektujete. To znači da svakom uvek oprostite. Ako vas neko povredi, vi mu odmah oprostite. Znači, uopšte da živite jednu apsolutnu bezuslovnu ljubav, što svi znamo da je mnogo teško, između ostalog. Tako da sa tom Venerom u ribama donekle možemo da vidimo da su to sve kreacije, da su to sve predivne ispisana dela, a moguće da su to nedostižne ljubavi, da su to sanjari, da su to maštanja, da sve što ima veze sa time, zato što je nama jako teško da pojmimo sa ovog trenutka i iz ovog našeg realma gde se mi nalazimo takvu jednu bezuslovnu ljubav, zato što je, nažalost, moram da kažem, jako teško. To znači da bezuslovno volite svako ljudsko biće koje dođe na vaš put. I to je između ostalog Venera u ribama koja je i u toj poziciji došla da nas uzdigne, znači iznad svega, da kaže ako zaista želiš da voliš ovde na planeti Zemlji, to je jedino ljubav u Bogu. I onda, naravno, ako možete da spustite to u vaš život i da živite tako, to je nešto idealno, to je nešto jako lepo. Opet znamo da su ti ljudi izolovani, monasi i monahinje po manastirima i znači da se ta ljubav u stvari tu predaje između ostalog Bogu, a da se ne živi među ljudima, znači izolovana opet ljubav, znači opet više potvrđuje da je jako teško i ređe je živeti na, kako bi rekli s ove strane, ne u nekim manastirima, ašramima ili bilo gde. Da se vratimo na Veneru u Škorpiji, prosto ne znam odakle da počnem, pa sam krenula ovu priču onako nekako od svuda. Venera u Škorpiji je došla da vam pokaže jedno osakaćeno lice ljubavi, jedno povređeno lice ljubavi, došla je da vam pokaže sve moguće rane, došla je da vam pokaže krvava stopala. Venera u Škorpiji je uzela poziciju, znači našli ste se u poziciji koja nije dobra za nju. To je jedna namučena i napaćena po izboru Venera, u smislu ko je imao u natalu sve mora teško da zaradi. Znači, to ništa nije lako, tu se prolazi kroz jako puno transformacije, tu se na nesvesnom nivou, dubokom škorpionskom, između ostalog privlače jako teška iskustva. Znači, kažem, opet ima izuzetaka, ne može da se generalizuje. Privlače se jako teška iskustva, jako bolna iskustva, privlače se totalno pogrešni partneri, jer ta Venera, kako god vama to zvučalo, mora da doživi neku količinu određenu boli da bi doživjela svoju transformaciju. I tako se ona gradi ka svetlu, dok potpuno ne doživi svoju transformaciju, dok ne otpusti sve strahove, dok ne otpusti bol od sebe, jer ta Venera nekako se patološki hrani boli, jer je tu poziciju dobila, između ostalog. I to je neka vrsta, kako bi rekli, podzemlja, gde se ona ne nalazi najbolje, znači škorpionski, kako bi rekla, škorpionski svet. Ona se predaje uglavnom 100% i identično isto od vas traži 100%. U protivnom zna da bude osetoljubiva u većini slučajeva, ne mora da znači i zna da bude puna strahova. Znači ona u isto vreme zbog Škorpije najsilnije želi duboku intimu na svim nivoima, znači i u prijateljstvu i sa partnerima i svuda gde može, a u isto vreme se i plaši te intime. Tako da je to uvek ta neka spona, ona ima toliko strasti, toliko voli taj život, bez obzira što je tu isto teška pozicija postavljena, da ona ima tu strast ka životu, bez obzira što gleda smrti u oči, i ima tu strast i želi tu ljubav i želi tu intimu najsilnije od svih manje više postavljenih, ako ćemo ići kroz te znake, a u drugu stranu opet ona se boji te intime, zato što ta intima između ostalog je dosta puta bila povređena i ona jako teško. Znači imamo da zbog škorpionske isto dualne, ekstremne prirode, da povređena Venera u Škorpiji može jako puno puta kada se povredi da ode u ekstrem, da se da baš onako, kako bi rekla, u destruktivne oblike, ne znam, i pića
i destruktivnog ponašanja i da povređuje sebe i dalje i da se da u beskonačno seksualnih aktivnosti iz jedne povrede, znači da nastavi sebe da povređuje, a u drugu stranu, opet ako se ta Venera u Škorpiji povredi, isto vidimo da to može da bude ta manastirska Venera, da se ona zatvori, bez obzira ono kad kažete Venera u Škorpiji, odmah se misli na seks, ne, ta Venera u Škorpiji, kaže, ima opet dva, zbog tog dualnog, iste povrede može još više da nastavi da se povređuje kroz još više pogrešnih odnosa ili obrnuto može skroz da se zatvori toliko duboko u sebe da jednostavno postane manastirska i da uopšte ne ulazi u relacije ni u seksualne odnose zato što to nosi povredu i onda je opet ona. Znači u oba slučaja to nije dobro, koji god slučaj uzmete za primjer, nije dobro. Ta Venera smo rekli, znači da je došla da pokaže da ljubav nije samo ta izvorna i voda i nešto lepo kako je nastao život između ostalog, rak, majka, rađanje i da nije ono otpuštanje, najviša ljubav u Bogu, Venera predivna, jedna kreativna, sve najlepše kreacije su nastale iz Venere u ribama, sve nešto najdivnije, melodije, pevanja, čuda su nastale iz te Venere i ona sama je nastala, iz bačenih genitalija u more i nastala iz te neke pene. Znači sama ta kreacija te nežnosti ovde, nažalost, u ovom kontekstu Škorpije gubi to i bačena je u, kako bi rekla, podzemlje. Bačena je u podzemlje tako što ima ceo mit o Persefoni, možete da pročitate. Opet mitologija je zaista nešto predivno i ja je pronalazim između ostalog svuda, tako što je ona bila kidnapovana od Hada, od boga podzemlja jednog dana i postala je njegova žena. Najveća greška njena, i tako imamo taj period gde dođe zima i gde je zemlja pokrivena snegom i onda ona u proleće izlazi zahvaljujući Merkuru i na, ja mislim, Zeus, na urgenciju Zeusa da se ona pusti. Šta se tu desilo? Nije toliko bitno, znači vezana je šestica, vezano je 6 zrnci nara i nar ćete dosta videti i da je italijanska Bogorodica na slikama italijanske Bogorodice da se drži nar i Persefona uvek drži nar. Znači šta se sa narom desilo? Ne bi priča toliko bila strašna, da ona dok nije bilo u tom podzemlju nije uzela i probala, pojela faktički, znači tih 6 zrnca nara i tako je ostala večito žena boga podzemlja, što još 6 meseci provede ispod zemlje, 6 meseci provede na zemlji. Znači tako je napravljen taj balans, što opet i govori prirodu, znači prirodu cikličnu i prirodu našu, između ostalog ljudsku prirodu. Znači postoji i vreme kada se seme, kada se seje i postoji vreme kada se žanje i postoji vreme kada je zemlja mrtva, odnosno pokrivena snegom i kada se ne radi ništa. Tako da u toj nekoj simbolici ona je uzela žrtvu na sebe, naravno Škorpija, uzela žrtvu na sebe da nam pokaže da ljubav nije, nažalost, u dosta slučajeva med i mleko, da to nije sve sjajno i bajno i da jednostavno ljubav itekako može da zada i bol i rane i da jednostavno to je njena simbolika. Ne znam šta bi još tu mogla da dodam da ne ulazim u celu simboliku, ne znam, polja u kome se nalazi, da je ona tu dosta nekako, kako bi rekla, namučena. Ona se tu uvek bori za nešto, jer zamislite neko ko je simbolično pod zemljom. Znači ona se uvek bori, ona je tu nevidljiva, znači njena prava lepota ne može da se vidi. Te osobe imaju dosta tu neku seksipilnu harizmu, bez obzira kako one izgledale, da li su one, ne znam, zaista zgodne, tanke, punije, bilo kakve da su osobe na fizički izgled, jednostavno imaju tu unutrašnju seksualnu energiju, zato što Venera u Škorpiji ima tu jaku unutrašnju seksualnu energiju. To možete dosta da obratite pažnju za ljude za koje znate da imaju tu poziciju, da jednostavno su seksualno atraktivni
Inače, znači da će i isti pol za njih reći i suprotni pol će reći da imaju tu neku unutrašnju seksualnu jaku energiju, što između ostalog i jeste, zato što je ta energija tu, kako god okrenemo, potisnuta unutar. Znači ne vidi se spolja, ne nosi se spolja, nego osetite jednostavno taj naboj kod te Venere. Šta bi još mogla da dodam? Može jako puno, znači isto je bitno da li je retrogradna pozicija je mnogo teška i retrogradna pozicija opet zavisi od polja u kome se nalazi, se dosta vezuje za karmu i vezuje se za vašu genetiku, znači da tu sa retrogradnom Venerom u Škorpiji bilo jako puno nesretnih ljubavi, da li karmičkih, da li generacijski, da li genetski, znači moguće da je tu bilo i krvnih osveta između ostalog, moguće da je tu bilo incesta, moguće da je tu bilo zabranjenih ljubavi, da je jedan pripada jednoj religiji, drugi drugoj, da su oni jako puno voleli i da nisu mogli da se venčaju i onda ostaju ti jaki pečati, znači pogotovo ljudi koji imaju retrogradnu Veneru u Škorpiji, imaju jako puno, kako bi mogli tako da kažemo, nesreće u ljubavi. Većinski ne može sve da se aplicira samo tako copy-paste sa jednog na drugog, ali pozicija stoji da ti ljudi mogu da imaju jako puno problema u ljubavi ili tragičnih ljubavi ili nesrećnih ljubavi, zato što retrogradna Venera u Škorpiji nosi taj pečat jednostavno ili kroz karmu ili kroz generaciju, znači kroz genetiku, da nosi te nesrećne ljubavi, nedoživljene ljubavi ili se venčaju pa neko strada ili baš tragične priče i onda osoba koja dođe, znači da ima tu Veneru, mora dosta da radi na tome da bi to nekako očistila i da bi to došlo na svoje mesto. Venera u Škorpiji je klasična priča Romeo i Julije, znači ljubav do groba, pa i ljubav u grobu, ja volim nekada da se našalim, što opet i može da uzme tu simboliku. Dosta onako zna da bude, kako bi rekla, ima tu dosta morbidnosti između ostalog, zato što to je nekako iskrivljeno lice ljubavi, znači to nije ljubav u većini, opet kažem, ne može da se aplicira na svako koje ima, ali to nisu neke ljubavi u početku, između ostalog, koje su bile mažene i pažene. To nisu ljudi, znači, koji su bili u svom periodu odrastanja i uopšte maženi i paženi. I ljudi koji su dobili tu ljubav, uglavnom Venera u Škorpiji ne dobije, znači, ili ne znam, možda izgubi majku ili ima konflikt sa majkom ili kako god. Znači, to nisu ljudi koji su dobili dovoljnu količinu ljubavi, jer, kažem, Venera je tu postavljena da jednostavno ne može i patnja i ljubav u isto vreme. Tako da njena tu glavna lekcija je, koja bi bila, ako možemo tako da kažemo, otpuštanje tog straha i odnos prema sebi. Ona i tekako može da bude destruktivna i samodestruktivna. Znači, pogotovo kad dođe do te ljubavi, može da bude osvetoljubiva, destruktivna, samodestruktivna između ostalog i to su komponente na koje treba obratiti. Tu se onda opet radi modifikacija, znači biraju se, ne znam, u odnosu na druge planete i sve na poziciju, biraju se, ne znam, boje koje se nose ili boje koje se ne nose ili dani kojima se nešto radi ili kojima se nešto ne radi, napravi se neka postavka da se to ublaži. I opet kažem, te osobe jako puno ćete puta vidjeti da osoba sa Venerom u Škorpiji za sebe provereno bira pogrešne partnere. I ona postane u jednom tom trenutku, u tom procesu i svesna toga i čak i sebi može da kaže, ovaj partner je, znači da li je na duboko nesvesnom nivou ili čak i na svesnom, čak i kad osvesti Venera u Škorpiji, ako osvesti da je izabrala pogrešnog partnera, ona ga i dalje ne pušta. I to je ta patologija. Patologija, patos, nastalo od grčke reči, neprekidno i vezivo, znači nešto što se ne raskida nikada. Ta Venera u Škorpiju ulazi u jako, jako punih toksičnih i patoloških veza, jer za nju je ljubav totalna predaja, znači i to nema kao ništa loše na izgled dok u početku pa vi kažete pa dobro, logično da ljubav jeste predaja, ali kad ta ljubav krene da boli
i da boli još više i još više i još više, ta Venera tu ljubav ne pušta. Ona jednostavno smatra da je njen zadatak žrtva, jer ona ovde došla da vam pokaže jedno lice žrtve, da ljubav koja boli nosi žrtvu, naravno. I to je Venera koja je došla, ako vas zanima, zaista, sad je ovo malo drugačije ovde prepričano, jer mi misli lete, ali u tom jednom linku gde je baš Persefona sa Narom, mislim da je tu jako lepo sam u tom trenutku, baš kad mi je to došlo nadahnuće, kažem, svu tu bol ja sam naučila da pretačem u ta pisanja. Rekla sam dobro, u jednom trenutku ili privlačenje, ne znam, svega što ne treba ili sve, priznaj, prihvati tu Veneru, prihvati da ti treba određena količina boli za transformaciju s njom i šta ćeš sada i kako ćeš sada, i onda sam kao ventil krenula da pišem jednostavno zaista tu njenu poziciju i vidjet ćete za neke tekstove zaista treba imati želudac između ostalog koji će se naći dole u komentarima, stavit ću linkove. Jer ona je došla ne samo da ljubav boli, za nju ljubav je uvek žrtva. Znači, za tu poziciju je ljubav uvek žrtva. Tu ne postoji lagana ljubavna priča da ćete vi, ne znam, da idete do prodavnice pa da sretnete nekog i se zaljubite i to je to. Tu postoji uvek neka bolna priča. Da li na početku, u sredini ili na kraju, tu mora da postoji bolna priča. I tu postoji vezivanje za bol. Zbog te patologije koju u sebi nosi, jednostavno postoji i vezivanje za bol. Ta Venera se vezuje za bol, jer ne znam kako to da kažem, a da ne izgleda morbidno, a da kažem ono zaista što jeste istina. Ta Venera traži bol. Toj Veneri treba bol za ličnu transformaciju, za rast, da nauči iz te boli. Jedino tako, nažalost, može. I onda, kažem, osobe koje imaju poziciju, kad sve to prihvate, kada počnu da rade sa tim delom sebe, ako ćemo astrološki, pošto ovde pričamo o astrologiji i Veneri u Škorpiji, sagledati sa te strane, onda se postane svestan. I čak i kad se postane svestan, jako je teško za tu osobu sa tom pozicijom, pogotovo ako ima još nešto u Škorpiji, pogotovo ako ima još neke teže aspekte, da prekine te veze. I tu ćete vidjeti klasične patologije, da će ona da ćuti i da trpi i da ćuti, jer to je njena uloga, to je njen smisao, to je njena promisao, to je njen život, da je došla ovde da između ostalog trpi bol. Iz te boli se kao Feniks posle diže i uči lekcije. Nažalost, sa tom Venerom je jako teško naučiti lekcije u ljubavi, zato što se greške uvek ponavljaju i ponavljaju. Ona ima tendenciju da u startu da 100% sebe, da sve što može da da, i onda naravno ona to ne dobije za uzvrat nazad i odmah vam je to postavka za bol. Logično da ako vi nekom date sebe, svoje vreme, energiju, šta sve ne, da jednostavno verovatnoća da dobijete sve to nazad je jako mala i samim tim što ne dobijete vi ste već u problemu jer to boli. Vi ste dali, a niste dobili. I ona baš zato što je dole, što je u tom paklu, što je ispod zemlje, što je u Škorpiji, jednostavno ima potrebu za tim svetlom, ima potrebu za tim svežim vazduhom, ima potrebu za nečim drugim iz tog nekog pakla i ona na druge ljude zna da projektuje svu tu ljubav koja njoj u stvari treba, jer ona je tu dole u toj poziciji, tako da to vam je priča, možda dobro da vezam za Škorpije sa onim majmunom, ne znam, i Škorpijom kada ona kaže, majmun kaže, ajde da te prevezem tako nešto preko reke i majmun kao neće, ti ćeš da me uvedeš, Škorpija, bla bla, i na kraju ona stvarno zabode žavku. On kaže, pa šta si te uradila? Ja sam to kao znao. A ona kaže, pa to mi je priroda, ne mogu dalje od moje prirode. Što znači u tom trenutku oboje dela odgovornosti. Ovo što je znao da će ovo da ubode i ovo što ne može da se kontroliše. Znači, kažem, to je baš totalna predaja, ali sasvim drugačije od Venere u ribama, zato što je ovo predaja boli. Ovo je predaja maksimum, znači zamislite, ako biste mogli da izvedete na planeti Zemlji do danas, do ovog trenutka recimo najjaču povredu u ljubavi, ne znam, Romeo i Julija, što god, da je najveća povreda u ljubavi, ne znam, da se dvoje vole, ne znam kako, pa da on sutra pogine ili ona pogine, ili što god, baš nešto najteže.
To je simbolika te Venere. Znači ona je došla da pokaže, rekli smo da ljubav nije samo bajka i ljubav nije samo ima lepo lice, ljubav ima i jedno. I ona je tu ponela žrtvu, ali opet je ponela žrtvu zarad svoje rezurekcije, odnosno zarad svog preobražaja u celoj toj priči. Tako da ti ljudi imaju jako puno problema u ljubavi, jako puno problema, znači nesvesno, na duboko nesvesnom nivou, bukvalno zamislite 100 ljudi i da se nekom vežu oči i da kažu izaberi od tih 100 ljudi sebi partnera, ta Venera u Škorpiji bi izabrala mislim, najgoru osobu u tom smislu, a opet za nju najbolju. Znači, za tu Veneru ispada da je najbolja osoba ona koja je najgora zato što ona treba to zarad lične te neke svoje transformacije. Eto, mislim da je to otprilike prošlo 30 minuta, ne bi dalje od toga. Još ako postoje aspekti koji otežavaju, ako postoji neka konjunkcija i, kažem, retrogradna, onda je još teža priča, onda zaista čovjek, onda vi vidite dosta puta, te osobe jako puno pate zato što one imaju potrebu, naravno kao i sve, ali druge pozicije su opet, kako bi rekla, drugačije, imaju potrebu za tom ljubavi, a retko kad je dobiju, pogotovo onako kako oni zamisle da treba da je dobiju i onako kako je oni daju. Znači, sa Veneru u Škorpiji bi najbolje bilo da odmah u reciprocitetu nađe nekog, drugu Veneru u Škorpiji pa se pobijaju na prvom sastanku. Kao žaoka. Ne, ali da nađe, jer ona u stvari daje 100% sebe, jer tih 100% njoj fali, između ostalog. Kažem, jako je teška pozicija. Retko kad je ta pozicija na izgled mažena i pažena. Koliko god, možda nekad materijalno situirana, ali nije bilo ljubavi. Znači, u toj poziciji smo došli svi koji imaju Veneru u Škorpiji da nauče ljubav na jedan malo teži način, na jedan malo bolan način, i da nauče taj preobražaj iz tih povreda, između ostalog. Rekli smo da ta Venera onda ide ili u ekstrem ili se zatvara, da se nađe neki balans tu i da se nauči da se čovek nosi, između ostalog, sa tim bolom i da upotrebi tu ljubav u ribama. Da nauči taj oprost i da lako sve može da otpusti, da je sve jedna idealna bajka. Eto. Toliko o tome, kažem, koga zaista zanima da vidi taj trenutak kada sam ja zaista pisala sve te tekstove, to je bio taj trenutak, znači to ne mogu sad, evo kao što sam sada se ovde malo skroz izgubila, tako i ovo, trenutak kada su pisani tekstovi, to je bio taj naboj, to je bio taj trenutak i jedino tako. Ne može svaki trenutak da se napiše taj tekst otprilike. Mislim da ako krenete da čitate bar jedan ili dva, pročitate teksta od toga. Ima jedan sa Facebooka, taj su svi kao oduševljeno se prepoznali u tome. Znači vidjet ćete link da piše sa Facebooka. Astro Healing je Facebook, a ovo je ostalo sve Palm Ocean Healing. Instagram, odatle sam povukla tekstove, bit će svi u linku dole. Zaista jedna preteška priča, znači doživljaje te Venere, kako ona doživljava tu ljubav i obrnuto povrede, između ostalog. Eto, vidimo se u sledećem snimku, sad ja samo kad krenemo ovo da snimam.